Minifilmski set na umetničkom štandu na Gimpi Festu. Na našem štandu će moći da se upoznaju sa samim životom na setu, moći će da probaju da koriste kameru, da koriste kostimografiju, svetla, da glume i tako dalje. Ovo će biti jedan od 14 štandova na kojima će gimnazijalci na kreativan način predstaviti umetnost i nauku. Neće izostati, najavljuju, različiti eksperimenti iz hemije i fizike. Na štandu engleskog jezika za posetioce će biti organizovan kviz. Imaćemo raznih pitanja do završiti pesmu, neke kao poznati ličnosti da se pogode i razne stvari gde dolazi u obzir i gramatika. Trenutno pravimo šeširiće u kojima će biti pitanja za svu decu koje dolaze i ja pravim nagrade origami. Ovogodišnji Gimpi Fest održava se pod sloganom Pređi na sledeći nivo. Svaki štand će biti interaktivan, imaće neku igricu i cilj je da se i zabave i da nauče nešto. Za svakog po nešto. Znači, ako sam ja u osmom razredu i planiram da upišem gimnaziju ili možda nisam sigurna šta želim da upišem, mislim da je ovo odlična prilika da se upoznam sa time šta mi ova škola nudi. Festival je namenjen budućim, ali i sadašnjim srednjoškolcima, njihovim roditeljima i svim drugim zainteresovanim građanima. Održava se u sali Sokolane u petak od 10 do 16 sati.